Dečko, dobro jutro. Dobro jutro. Nismo se skoro videli. Nismo, Boga. Ja sam ti jednom najavio, pa sam ti izneverio. Evo sad sam ovde. Boga mi je od poslednjeg viđenja dosta je urađeno. Dosta smo uradili. Prošli smo sve redom, i višnjake, bandere, temelji, sve, kontejneri. Ovo je nasipano, nije bilo. Nasipano je, da. Ovo je otprilike završen sloj, trebalo bi još malo da se posredi, pošto ima neke uvale i tako. S obzirom da je ovo zemljište, da tako kažem, puno vode, pretpostavljam da je ovo bio debeli sloj. Jeste, debeli sloj, međutim nismo ni imali toliko problema što se to znam tiče. Da tamo se beše pojavila voda. A i vidi se u ovom delu, vidi se da je baš se podigli. Da, tu. Tako da. Dobro, šta je ostalo? Ostalo je da sredimo završni sloj tampona, da se povežu ormani, da se povežu na trafostanicu i asfalt. I poklopci, naravno, pre asfalta. Svetiljke postavljene. Svetiljke su postavljene, povezane, samo još da ih probamo kad se povežemo na trafostanicu. Poštujete rok, vidim tamo da. April kraj. Da. Da li to znači da će tada biti sve u redu? Trebalo bi, ako nas vreme služi i ostalih dana, trebalo bi sve da se ispusti. Kad smo prvi put razgovarali, rekao si mi da će biti dve faze. Da, mi konkretno radimo prvu fazu u ovom delu, već poseban tender će da bude za... A ovaj deo šta će? To je za... Isto u tom delu ide iskop, nasip, isto kao naš. To je druga faza? Da, to je druga faza. Ima, video sam u projektu, ima dva ostrva neka sa zelenim površinama, trotoari, neki behaton, ograda ide po celom obimu. A ograda ide, da. Da, evo i mi sad radimo na tom polju. Ograda. Ko će da radi drugi deo taj? Ne znam da. Već. Tender raspisan nije? Nisam siguran, nisam provjeravao to, ali bit će. Dobro, ovo je, kad očekuješ da krenu ovde da rade? Vi u aprilu izlazite odavde. Da, pa koliko sam razumeo, u toku ove godine bi trebalo da se krene. Da, ovi kontejneri, to su za njih ili? Ne, to je u sklopu projekta, to je traženo u sklopu projekta, dva kontejnera koje će biti predviđene za jednog čuvara i učionice, kao, sa kompjuterima i... Tu će biti ovi koji rade ovde? Da. Dobro, jeste imali neke probleme? Pa... Sad trenutno imate probleme sa ovim bagerom, šta je to? Da, pa trenutno takva je situacija, ali... Puka neka creva, šta? Pa mislim da... Dobro, događa se kad se radi. Da. Psi su vam prijatelji. Da, imamo. Svakog dana. A? Svakog dana dolaze. Jednom kad naučiš odmah, dolaze posle da im dajemo hranu. Kaži mi, ono tamo, to nije do tebe, li ću te pitao? Ovaj asfalt, ove ploče. To je? To doteruju i ostavljaju tu? Pa, kad smo mi krenuli, niko nije više ništa doterivao. Sad ne znam ni ko je to isterivao, ni šta se tu dešavalo. To je negde skinuto pa doterano ovde? Da. Vi sa tim nemate veze? Ne. A ova zemlja, ovo, to ćete da... Da, to ćemo mi da sredimo. Doduše, tamo u onom delu je deponija. Mi u naš deo smo skinuli šta je naše, već ovaj drugi deo ne. Ovaj deo vidim ovaj čovjek. Rasplanira tamo ovaj pesak. To da, je? Pa fugu je behaton. Tu ide behaton? Da, behaton, sve smo već postavili. Vi ste postavili behaton? Ima zelena površina omeđena ovim baštenskim ivičnjacima. A to će biti zelena površina? Da. Okolo sve po obudu ide, što je u našem delu, ide ograda. Dobro, ali prilazni put nije nešto posebno. Ali to nije do vas, to će neko drugi da razmišlja. Da. Mislim, u suštini, mislim da će i raditi taj put, nešto će sređivati tu. Što se nas tiče, mi smo ispoštovali projekat, sve smo uradili kako je projektovano. Vama je bilo do... Da, do izlaza. Uklopimo na ovaj posveći asfalt.